Pozdravljamo ljudi, danas igramo Among Us. Prvu partiju igram bez mog druga kojem sam vam rekao. Oh my god, sad se samo brinem da me neko ne ubije dok radim meteor test. Meteor nije bre. Izvinite što je u pozadini ovako glasno. Napišite mi u komentarima šta želite za drugi klip. Izvinite što mnogo ne pričam, ne imam sada da komentarišem prvi game. Mislim da crveni nije, zato što je bio sa mnom. Purple je sazvao Emerge Meeti, ne, Purple je našao telo. A nisam vidio koliko ima impostora. Tako da ne znam za koga da votujem, sad čekat ću malo. Crveni je već votao, a ja ću malo da sačekam. Kažu da je blue, sad ne znam da li je svetlo plava ili je tamno plava. Ali votat ćemo za svetlo. Čute. Tata čuti pa snima video. Kada tebi odgovaraš? Evo ovo. Možeš i postaviti se. Tamo sami, ovdje bi ovo smetali nešto. Ovo će da iskaz. Ovo će da izbacim na moj kanal, čuti. Mamu bi dopustila. Ajde. Oh my god. Izvinite, moj brat sad edituje, on je tek sad počeo kao i ja, mada ja već to znam. Jo, nisam voto, izvinite. Čekaj, ili jesam? Neće da mi votuje. Neće da mi votuje, ljudi. What? Evo, sada kad završimo, dolazi moj drug, pa ćemo zajedno da igramo Among Us. I obavezno mi napišite koji će sljedeći video da bude, šta želite da igram. I da li želite duže video, neki od 18 minuta, od 10 ili od 10 minuta. Pa jo, kaži da ću ja da uđem u video. Kako to pauziram? Tu. E, ljudi, nastavljamo. Game, tu su moj brat i moj drug. Gde ste bre, ljudi? Sirba na parati. Ćuti. Ajde, idu u drugu sobu. Ok, kao što vi vidite šta sam ja, oni ne. Nismo u istoj sobi, ali smo u istoj kući. Ako kažemo radimo? Je papir? Da. I
Izvinite ljudi što ste čekali, moju mamu je neko zvao, to jest vama je ovo bila sekunda, meni je bilo 5 minuta. Evo ulazimo u novi game, samo moram časno. Čekajte samo čas. I evo nas ljudi, konačno smo uspeli, jedno smo se snašli. Da ukucamo kod i to, mene bilo izbacilo iz gejma. Ubiću se! Upsenzi. Vrati koliko spora brzina. Evo, ovo je moj friend, Luka. Samo se molim da me on ne ubije. Ok, znamo da je Pink, zato što ovdje smo nas troje i samo je Pink nepoznat. A inače, bilo je pored tijela. Ajde, bežite bre, ja snimam solo. Izvinite ako nekad bude glasnije, to je zbog zvukova u pozadini. No, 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 no. Dobro. Samo smanjimo. Nije. Okej. Vidite šta smo. Evo ljudi, ništa se nije desilo, oksigen je sabotiran, mislim da neću da stignem da to opravim, da ne stižem. Javio vam se kad budem bio impostor, konačno. Evo ljudi, vidite šta se dešava, znači impostor i krivit. Neću da se poubijaju. Impostor je Pink, to je Rozi, a zelen je moj friend. Ne, zelen je crni. Ja sam zelen. Pa ti si zelen, brate. Da, crni. Pa zelen je moj friend. Aha, da. Pa, brate, glup si. Ja. Sad će da se venta u šildu. To bolje. Da, sad nek se venta, ajde pred crnim koji ti veruje. Ajde, ajde, sad se venta, vidiš. Vidiš. Ja ću ovdje da stojim sa crvenim. Ano ti ga Filip tamo. De? Filipe, znači vidio si. Filipe, prijavi! Filip se šeš. Znači, vutuj Pink odmah. Odmah Pink. Opala, opala. I evo nas ljudi, konačno sam dobio impostora. Ok, izvinite što pričam tiho, navikao sam ovako da pričam. Sada ćemo da vidimo da li ima nekog u elektriku. Ne mogu da verujem. Ajde vidimo za koga će da kaže. Ne bi volio za mene. Šta?
Jedinu partiju kad sam bio impostor sam, mi se nešto desilo. Dobro ljudi, to bi bilo to od videa. Snimit ću ponovo i nadam se da ste uživali. Ćao!